Kanal Tetka i ja i vi. Dobrodošli. Danas pravimo Battenberg kolač na staru englesku poslasticu. Pošto ima više varijanti ovog kolača, i po receptu i po izgledu, mi smo se odlučili da ovo bude kolač iznenađenja. Tačnije kolač koji će rodbini ili budućim roditeljima reći da li je budući stanovnik ove planete dečak ili devojčica. Napravili smo originalnu verziju iz poštovanja prema originalu, a naravno napravili smo i verziju sa roze i sa plavom bojom da bi mogli da napravimo naš kolač iznenađenja. Vi uradite kako vama odgovara. Više detalja saznaćete na našem YouTube kanalu Tetka i ja. Možete nas pratiti i na Instagramu i na TikToku. Hvala vam što ste uvek uz nas. Nadamo se da ćete uživati praveći ovaj kolač, otkrivajući pol i otkrivajući novi ukus. Ćao!